Kaj je to za prstin? Ste ni mogli bolje natovariti. A kam nek tovarim? Em već ne stane na kola. O, Francek! Odi buš pomogel trstinu stovariti. I tak si vidim bez posla. Sem te kaj pitam. Se sećaš, Francek, kaj sem te en put mučil? Računi se na kraju delaju. Daj jednog i ništa. Kaj ti nove? Kak vidim si malo u štrajku, ha? Viš? U ovakovi časi nije dobro sam sebi biti gazda. Nemaš ko mater kleti, nemaš koga zmeniti iz položaja, nema ti kdo lepe govore držati. Daj, čkomi, kaj se vi piškuri glasite? Te dal presvetli pozdraviti. Se burmeš presvetli fletno snašal je veli u tijam i Šlavonije trstinu nabavil. Zbaranje, su tam veliki bereki povedaju. A zaka vam trstinu kombinat ne nabavlja? Pak ste ž njimi, bumo rekli, v kooperaciji. Je, takim se ne da kapitala ulagati. Veliju da su došli u modu betonske gredice, pak trstine ne bu treje. Ja, su još včera takvu silu delali, a ve... Je, včera je bilo tak, a denes je tak. Ti iz kombinata bi pak samo na zihar išli. Sem nekaj čul da je presvetli počeli kombinata driblati. Veliju da dela s privatniki, onak pod planjku. Prav ima. Zake bi kombinatu za badak maržu davali. Če ide direkt u posel, mu 10% čistoga ostane. Si izračunajte. Na 1 milijun sum mam 100 jezeri v žepu. Je kak bilo da bilo, presvetli se butom, priznam, najvekši fah mam pokazal. Kaj bi se pokazal, bogec bistrički? Kak da ja nemrem u Šlavoni oditi po trstinu? Ja ne znam da li od Ludbrega, ne? Kaj ne bi znal? Si ti čujem tijem do Virija bil. Ti buš mene, Balonja. Daj još jednoga gemišta. Če treba, Franc Ožbolt celu Šlavoniju na rapor dere. Kaj znači? Pusti, Franc. Mene bu nešće. Ja vas sve poprekupim. Skup s Purđavcom! Sirotinja. Daj svima piti, ja plaćam. Naj, Franc. Pusti me! Kaj znači? Vidlo se bu ko je kov u Gruntovcu. Vidlo se bu! Mora! Ste vidim i vi došli do lepe trstine. Je borbeš trebalo celu Baranju prešalabajzati dok sam ju našel. Glavno da se splati. Borbeš presvetli v zadnje vreme čude te ga litra. Si buta jedan put gotnuli. Pa kve, ne bi vam ja u službi pil. Ali idem i tak v penziju, pak si me more malo privuščiti. V penziju idete? No, još mesec dan, pak fertik. Fakat dobra kaplica. Si zemite celu flašu, pak si potlan stijete. Ne, ni treba. A kaj, samo si zemite. No, pa onda fala. Mi nekak zgledi da bu moral još jedan put dojiti, pak vupam da mi ne te vure za ležarinu pisali. No, bumo već nekak zrikta. Smo domaći, ne? Je. Klepno, Kata, klepno! Yes.
Aj, glediš, draž. Bi mogel rajši malo pomoći Trstinu stovariti. Ti koji dinar ne bi preškodan. Ste mi još će ni stari dug splatili. A otkud, draž? Em, znaš kak je bilo s Trstinom. Ve, dok tega materijala spletem pa kupca najdem se moremo spominati. Draž, sim dojdi. Idem, Regica, idem. Kaj, Štel? Za sigurno pak nekaj treba. A me samo nekaj pitan. Nemaš se ti s njim kaj za spominati. Odi rajši lesu otpri. Ajd, Cveta, Tifra, ajd. Ajda. A kam bomo dali s Trstinom, Francek? Tam se tu čovjek ne mre ni genuti. Bo da kaniš robu zlifrati? E, ju nemam računa pod nikaj dati. U kombinatu su cene furt jednake, a mene Trstina kudi kam više košta. Još mi i maržu zemeju. Ne znam, Francek, ali presvetli kak vidim i tak lepek šef te dela. Su v noći iz njegovog dvorišća pak puni kamion otpelali. Jesu, samo kam? Ti je to druga politika. Se on privatnih mešetarov prijel. A kaj ti, Francek, ne bi mogel kojeg takvog najti, a? Je, ti je trej sreću imeti, pak se na pravog penežljivca nameriti. Viš, mora ti bi ti mogla v tom na pomoć biti. A kak, Francek? Če bi more biti od cile zeznala, kdo to presvetlom kumšafte nabavla. Se ženske rad fali, znaš, pak tak, v spomenku, ne? Ju napelaš da se zlajne. Joj, ne znam, Francik. Cila je klafra, to je istina. Al kaj se kšepta tiče, predi bi se repa zlajnula nego ona. A, tak ti veliš. Je li Martin doma? Je, nutri je. Kaj imaš kaj za nas? A, samo službeno, za mesni. Je. O, Bog, Juči. Bog. Imaš kaj za mene? Ajte da vidim ovo je tu. Špendija, kovaček, nožar, matura, Imbro Grabarić, Horvat i... Za denes ne bi bilo nikad. A, imaš, čujem za presvetlog, Grabarića. A, Grabarića, ja pismo imam. Evo, pismo. No, daj simu, ja odnesem. Neš trebal bu naš fašari. Sada, daj, daj ste mi žepi pozabiti. Bez brige. Pa kaj je to za pismo? Se Morti Štefek oglasila? A kaj bi? Se presvetlom jen trgovec Trstinom najavil. A kak presvetlom? Kak tak? Joj, Francek! A kaj će presvetli vidi da si mu odpiral pismo? Daj, Kata, najme furt bedastoće spitavati, te prosim. Pak mu ga nekanim dati. Jednog mog mišćanina dobio sam vašu adresu. Mi se vidi, to bi bilo Dalmatinec. Je, je. Da doje. Veli da u subotu dojde za autom i da bi veću količinu Trstine kupili. Amnaj. Na tog presvetlog pak samo ide sreća. Za ovaj put bu malo poleg dišla. Onda
Pa kak sam rekla. Ti nam draž okoli polneva obeda donesi. Vlovi u dvorišću onu belu čuču, pa ga daju za koleš i u babica spuca i skuha. Si razmel? Mora baš biti čuča za ovdje. Ja, kaj nek ženom dam? Žgance s repom. Sem ih koma je naprosila da mi dojdu za kopače. Nek da su se borme štrgale. To vreme pozabite. Denes neš u celo jami jenu jedinu našel, kaj se s veseljem motike grable. Lega! Katalenička! Mam, dojdem! I pazite da bu hiža celak da se vrnem. Regica. S Bogom. Regica. Kaj je? Bi te prosil, bi mi koji dinar dala. Otkud nek zemem peneze? Kaj će ti? Cigaretline bi si kupio. Baš ti trebaju cigaretlini. I onak se furt s tebe kad ikak zgnojišćine. O, Boge. Ti ja dam sinek za cigaretline. A imate? Imam. Su lepi, žuti, ka ne? Je, babica. Eto, ni dosti za ibare. Ah, kaj ti ja znam. Se furt nekam penezi menjaju, pak se teško spoznam. Dobro jutro. Dobro jutro. Jeli, a ko je ovo selo? Gruntovec. Gruntovec, da. Jel tu ima neki Imbra Grabariš? Kak ne, presvetli, je to moj treći sused. Ova ulica ravno, pak desno, z leve strane. Sam ste krivo vreme potrefili, je čovjek za ran srednjake dišel. Šta kažeš? Nega ga doma je srednjake dišel. Ništa ja tebe ne razumijem, kume moj mili. Pak vam velim da čovjek ne doma. E, a kad će se vrati doma? Je, predi polneva se znam nevrno. A šta se može? Navratit ću ja kasnije, jeli? A koliko ima odavde do Kraljevca? Ak idete po asfaltu okoli 25 km. Da? Poprek je nekaj bliže, ali vam je cesta ne v redu. Aha. Hvala kume, hvala. Adio. Bog. Mogao sam to što je zgazio. Bole, da ste me je. Bole. Isuse, Isuse. Jeju je. Da nisam šofer, kao što jesam, kume moj, danas bi tebi palili sviće. I drugi put, nemoj tira kokoš po putu. Makni se! Jesi li poludija? Miči se! Nikam se ne bom meknul, nikam! Če ste nju zgazili, zgazite i mene! Ma vidi ga. Moćeš li se maknuti? Ma pustite me, kome vlečete, nikam ne idem! O ljudi moji, mirakula, pa to još nikada nisam srio. Pa dobro, šta ti je, šta hoćeš? Če ste nju zgazili, zgazite i mene! Ma šta govoriš gluposti? Zar te toliko stalo da te usrane kokoš? Pa da ste dve črlene zjahali, ja vam ne bi nikad rekao baš ovu belu, čistom belu, kak labudek. Ajde, ajde, koliko ti vridi ta kokoš, ajde, koliko šoldi? A, to vas zanima koliko penez vridi, a ne treba. Da. Pa gve,
To je čista mlada čučica, dobro je shranjena, a i jajca je nesla velika, kak jabuke bagačunke. Dobro, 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 ajde kaži. Kve, 5 jezerač. 5000. Na. Na, kume, 3, 4, 5. Evo, đava odnio tebe i tvoj kokoš. Je, kam ju nosite? Se nismo tak pogodili. A šta se imamo pogađati? Jesam li ti pošteno platio kokoš ili nisam? E, onda mogu činiš njom što me volja, jel tako? Sam je, nija tak mislil. A šta si ti mislil? Dobit i pinez i kokoše, ne more to kume moj. Oš jedno ili drugo? Čujte, gospod, bi se mi mogli nekak nagoditi. Jo, ja kupim od vas, pa kaj će vam takva zmuzgana kokoš? Lipo, boga mi. Dobro, vrati pare, pa je nosi. Je, a vam ne mrem sve peneze vrnuti. Oh. Predi nek ste ju zjahali je bila lepa, bela, živa, a ve, gledajte kakve sirotica zgledi. Ajde u redu, daj 3000 pa je nosi. Je, ali nismo jajca računali, to svaki den jedno ovakovo. Pa dobro, koliko bi ti da? Pa, brat bratu, ja ne bi dal više kak 2 jezerače. 2000? Ja tebi 5, a ti meni 2 za istu kokošu. Lipo, boga mi. Ajde, boga. Ma i to je preki previš plaćeno, pa vidite kakšna je. Daj 3000 pa nisi. Ajde, nek to djava nisi. A, smo sad malo predirekli 2. Pa dobro, 2. Daj. Hvala, gospod. Ajde, ajde. Bogom, gospod. Adio, kume, adio. I srećen put vam želim. Gospod. Najte nikad zameriti. Ajde. Če se sme pitati, a je. Kam ste se zaputili? Pa idem za Kraljevac. A. Zašto? A, nikaj onda, nikaj, hvala li. Samo, pote, ravno. Ravno, hvala, hvala, kume. A kaj je to bilo, draž? A, nikaj, mi auto čučicu zjahali. A, viš, viš, baš nemaš sreću. A je, kak se zeme, ne, bar je onaj moral klati, a i za cigaretine mi je postalo. Prave liš je, vrag nikdar ni tak črni kak zgledi. Čekaj malo, ti nekaj povem. Moram babici čuču odnesu. Slušaj, već odnesel. Sem se baš tebi zaputile, ti se penezi kažeju. A ja, ovaj put ak buš pameten ti ne mreju zbeći. Simoj. Jen veliki trgovec s trstinom v gruntove zdohaja. Če ga primemo, mam obračuna složimo i sve duge zglihamo. A kaj bi pak trebal delati? Nikaj, draž, nikaj se prav za prav o igrači dela. Kakovoj igrači? Mi predi poveć kaj si vena kanil delati. Pa sam vam ve rekel, moram baviti, čuču odnesti ju, mora spucati, pak skuhati. A potli, kam si potli na kanil? Okoli polne vam je regici gorice obeda odnesti. Znači imaš časa za hitanje. Tak, tak, ne preveć. A toliko buš imel da se s trgovcem pozabaviš. Ti se on, znaš, presvjetlom rihće. Je ni po svemu zgledi dobro vpućeni, pak je zato tebi čoveka na pravi put skrenuti. Ja ne bi se ja u to pušćal. Je to za tvoje dobro, draž. Nek me strela vodriće ti potle sve duge ne splati. Ja bom pak delal, a vi bute peneze brali. Je to ni posel, draž, ti velim, igrača, čistam, a infak stvar. Viš, ti buš tu vani stal i čekal. Gda trgovec auta zastavi, skočiš k njemu i ovak mu rećeš. Gazde Grabarića ne ga prihiži, a je glasa pustil da se meni v ruke daste. I onda ga k vam u dvorišće skrenem. Ma kaj bi... Špranjici v bunker. Špranjici? No, em su trgovci prefriganci prve klase. Zato ga predi treba dobro spredelati. A vutom još pranja v naši seli najvekši maher. Ha, to je. No, tak. Ja ve idem flepno daležicu povleći. A ti, gda trgovca spraviš na pravo mesto, mam dojdeš Martinu v birtiju. Tam te bom čekal, gilta. Kaj s nosom frčeš? Kaj ti ni prav?
Pak me bute, znam, kanili. Najbiti tvrdoglavec, Draž. Pa je li ti peneze, hoćeš ili nećeš? Da ne, Rega poti reka da sem bak ja kriv. A kaj, če se zezna? A kaj se ima zeznati? Čovjek hoće trstinu kupiti, pak ju bu kupili, je tak ili? Tak je. No viš! Kaj nega nikoga? Kaj je? Je Španjica doma? Nega je. A kam je išla? Vragu mešu ministrirat. Ko je? Ja sem Španjica, ja. Ti se jem posel, kaže. Kaj? Kaj očiš? Mu trebalo jednog prijatela v dobru volu hititi. Ti ga Draž za koji čas dopela. Če ima love more? To ja plaćam. Koliko? Črlenka odmah. A posle bomo videli. Na. Dve po pet. Samo pazi, ti je to zgledi jen boljši trgovec. Ja. Ze stranjske fare. Zvražije fare, kak i vi. Daj začko mi, stara. Na. Bože, Bože, kam taj svet ide. Peker, kipući peker. Joj, cijele dane litanije žvače. A jezerača je Mileša, nek Boga videti. Je, to ti tak zleti, ma dojde. Onda, pucka, smo se razmeli. Jutro. Bog ti, Nover. Bog. Kaj ti denis ne delaš? Je, mala pauzera. Mi se jem pa i daš na razgovor najavil. Ne znam kaj hoće. Kaj Martina ni? Je, tu je. Bog, oh, Bog. A kam se ti to skrivleš? Sem bar ja ni sanitarni. A, pusti, samo brige. Kaj? Mi se nekaj na cevi matica pošamerila, pak furt pomalo šći. Hmm. Saki den pošiljam po majstora u srednjaka, kaj vredi. Je, zgledi, danas nikomu ni sila za penezde. Bog. Bog. Bog de. Daj mi gretica fletno, jednu žganicu. Mi danas nekak ni prav u požiraku. Odmah to biš. Pa sad ja čara reka da ona buč kuriš za nika. I još dva gemište. A kaj buš ti, Franc? Daj i meni jednog. Če ti primatici pušća, moraš gvinta skudelom obotati i onda sve to skup s Francuzom stisnuti. Sam je to probal, pak nikaj ne hasni. Onda ti ni druge neg cev malo drezati v kraj i znova ju zglinta. Tak, tak. Kaj ti cinobe furt nekom pamet soliš? Če se tak jako vse razmeš, pljuni šake pa čovjeku pomori. Razme, samo razme. I te kak se rad, samo na jeziku. Daj, zvadi karte pa kjeno vodrimo. Jaj! Ja, kaj ti je? Što ti, Krištoši? Kaj, kaj ti? A kaj pitaš, šta si prstav čeklo? Naj šik vragu, naj više nikaj pital. Daj, sin Francuza, mor ti bum ja bolše sreće. Zemi ga pak dele kaj učiš. Drašek, odi Drašek, čuča je gotova. Mam, dojdem. Odi, sinek, naj se muditi. Se i tebi treba predina jesti. Sam rekel da mam dojdem. Odi. Ah,
Kaj je, mešter? Nekak ti ne ide posel, a? Prize da ti se siko ide, čudaj Bože. Kaj vi, kafreši? A daj sin Francuza stomu, bogiće, ja to ne prišrafim, ne nišće. Dobar den. Bog, draže. Bog, Dudek. Bog, Dudek, bog. I paklic cigaretlini, prosim. I bare. Kaj, draže? Je došao? Još ga nega. Pa kaj onda tu delaš? Ja si došao cigaretline kupiti. A štel sam vam i mam reći da moram obeda nestiti. O, čovek Boži, pa kak si mogel samo tak mesto ostaviti? A kaj će ovaj čas dojde? Nam celi posel buk vragu diš. Moram v gorice iti. Tete, sme razmete se bujo juha i čuča čistam ohladile. A kaj znači, jedna čuča te pitam. Em se tu o celi farmi dela. Rećete vi kaj hoćete, al meni je sikako koli polneva v gorica biti. Ma pak i buš draž. 11, 12, 1, 2, se je to koli polneva. Je, će se tak zemi. Ti sam tak zemi i odi, prosim te, fletno nazaj. No, odi. Franc! Kaj? Čekaj, daj mi sin Francuza. A koliko je vevur? 11. bo. No pak još imaš časa. Naj se nikaj premišljavati, v gorica i buš na vreme ti velim. No odi, odi, odi draž. Dobro, onda još malo počekam. No tak viš, daj sin to, kaj buš da ga perajnge poseli na lažu. Tetec? Kaj pak, je. A kaj će taj naš tel z menom iti? Če bo samo presvetlom usili? Nema on kaj šteti. Primi ga za rukav i odpelaj na mesto, kak smo rekli. No, odi, odi, odi. Oj, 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 tetec, a kaj bo će to presvetli zezna? Ško mi? Najve javka ti ne godi feto na zajbu prekesno. Ide, kak vidim, cinobar, sa ti zlovom baviš, a? Si mogel čvarkeša vzeti u kompaniju. Se on kak ti šinter bolje razne vuto nek Dudek. Je, fakat si mogel mene vzeti. Ja ti bi to onak stručno bavim. Žica okoli vrata i hopla. Misli čovjek bar neka i honorara zaslužim. Sem ja tebe kaj pitan pišta. Koliko se zmislim, nikaj. Onda deni jezika za zube dok sam još te dober. Najsa ti meni cinobel nikaj ne gražati. I ja se znam druga spominati bez briga, budi. Čuj ti, lugarček, će ti ja povem kaj te ide bušman tiho. Si odi rajši šumu čuvat, a ne kaj tu po cele dane v birtiću ubiš. Kaj? Kaj si reker plesnivec jedan? Smirni ga pišta! Smirni! Naj pišta! Mir, dečki! Prestanite zotem! Pa dojdi! Dojdi, kaj čekaš? Prestanite s bedastoćami! Daj se. Sedi si tu. Sedi si tu. Tajni si, pak se lepo zmiri. Da. Daš jednu rundu, Martin. Daj, daš. Zdravi bili. Dobar dan. Kaj izvolio? Ima li što ga se pojesti? Ja, vam baš ne bi bilo nekaj takvega. Znate kak je u seli. Domaći se košteraju pri svojim hižami, a stranjski su pri nas na rijetkom. Nema ništa. Nema, gospod, nema. No, dobro. Će bi baš hteli malo duže počekati dok bu naš obed gotov. Ma vraga, nema ja vremena. Nego, poznate li vi... Čekaj. Imbru Grabarića. Svetloga, kak ne? A gdje bi ga moga naći? Vam je to tu blizu ište. Prijatela Imbru išćete. E, to je moj prvi sused, znate. Samo ga ve, nema doma, je dišal za ranavu srednjake. Ga morate malo pričekati, morati čovjek šim skrene. Čujte, gospodin. Ili će imate kaj za poručiti... Če bi ja more bit mogel kaj tu vrediti. Ožbold. Franc Ožbold će dozvolite. Drago mi je. Znate, ne bi štel prijatelu Martinu konkurenciju delati, ali baš mi je pri ruki fina domaća juhica i čučica. Pa će izvolite. Ne treba, ne treba, hvala. Naće se već tog od Usava. Kam bi ve išli kad je tu sve kaj treba? Ma hvala vam, lipo.
Fala. Ni vam treba nikaj faliti. Samo se vi senite. Nete valda gladni po svetu hodili. Dajte, dajte. Ma nije trebalo. Samo vi senite. Dajte vam jaka pute kao besim. Tak, tak, tak. Martin, daj donesi tanjireke i jescaj ga. Si gospod malo založio. A moraš mami i za mene prestati, kaj neću uvijek u dugočasno jesti. Pa kneš valjda to napravi. Kaj bu dude krekel. To ja vrežnji i vredim. Ti samo tanjireke i jescaj ga donesi. Kaj adu? Pogledajte. Hvala lipo, ma niste se trebali mučiti. Moramo jedan drugom pomoći. Smo ljudi, ne? Ste more biti za kupicu vinčeka. Ali to ću ja naručiti. A, kaj bi? Ja. Ste vi danas moj gost. To bu prijatelj Ajde. Martin mam donesel. Martin, litru vina, radajnera i dve kupice. Greta. Svi zapušite, jer... Hvala, ne pušim. A kaj je vas, gospod, doneslo k nami, će se sme pitati? Ha! Donio me put. Anđeli nebeski. Vredu, gospod, vredu, pošteno. To su vaše stvari. Ja se u to ne mešam. Saki nek se svojimi posli bavi, kanete. Ja se, vište na priliku... A, tu je i meštrija. Dobar dan. Zdravo. Bog, Greta, bog. Nosi predi malo založimo, pak se potli o semu na tenko do spomenemo. Dajte, gospoda, namećite si. No, no, namećite se, njega dosti. Nikaj vam se ni trej cifrati. Samo lepo, po domaći. Daj, ko je šte? Kaj draž, kaj delaš? Nikaj, si počivljen. Pa tak. Teca, kaj? Koliko je vur? A okoli polne. Već. Je čustica fina, kanete? Nije loša, samo je, malo crna, gospodi. To vam je takova pasmina. Spite si malo, potirata. Živej. Ajde. Živi bil. Si još ovo malo oglođete. Hvala lipa, meni je dosta. No, si onda ja zemem. Zakaj bi vukvard išlo? Šivot, mora bi poći malo. A, razmen, gospod, razmen. Ote s menom, ote. Vište ova vrata tu. Pa onda će dvorište na desnu ruku. Aha. Budite vidli. Zrezano srče ko na vratima. Bormeš lepo. Kaj je? Niš, niš. Bez zamere, Franc. Al meni ni drago da se v moji birtiji takve stvari događaju. Potli bo zišlo da sam ja zotim neka imel. A kaj se bojiš? Koga? Nikad se ja ne bojim, da biš tel meti komplikacije. Nikakove ti komplikacije ne šimel. A, dobro ja vidim kam to ide. A kaj misliš da mene presvetli s cukori šopa? Joj, joj, leta su ja, pameti ga ni. Vrak vas dal, se vrej jem pospokolite do kraja, pa bu mir useli. Tetec. Kaj je, Drašek? Namesti je. Kdo je namesti, Drašek? Stranski trgovec, tam je. Kakov trgovec? Koji? Pak je on tu, s menom. Nije, tetec, a kaj bi bil tam je? Pa je, valda znam kaj govorim. Si ti zasigurno kakovog frentera gepil. Nisem, tetec, ma se čovjek vauti dopelal s črnom debelom kožnatom taškom i sve me u trstini spituval, onak, bol na okoli, a ja ga nisam se zarazmel, mi se vidi dalmatinec.
A gde si ga vlovil? Baš je Štel šmugnuti v Grabarićevo dvorišće. A ja sam rekel da ste vi rekli da je Presvjetli rekel... I veje na mesti, veliš. Je. Čeka Presvjetlog. Kak Presvjetlog? A ste vi rekli nek ja rečem da... To je v redu. To je v redu. Samo če je tak kak ti veliš, se onda pita kdo je ovaj. A koji ovaj? A ovaj tu, ne? Onaj koji je tvoj čuču pojel dudek. Kdo? Gdje mi je čuča, tetec? Čekaj, me malo pusti na miru, kaj ti sam vujeni drugi misli. Si nekaj rekel da se onaj tam za Trstinu zanima. Je, pital je kdo se bavi i tak. I po tebi je znači on pravi. Ma nika ja ne znam. Radši mi rećete kam ste mi čuču dili. Ti je čuča tu, dudek. Za onim stolom. Si ju pogledaj. Isusek, Isusek. Kam su ranjle čistam prazne. Tetic, kdo je moju čuču pojel? To bi više ja štel znati. Sem ju ja vam ruke dal. Kak ste ju to čuvali? Smo more biti krivo zecali, Drašek, to je se. Isusek, Isusek, vam su je same kosti. Pa kaj ve, nek regici povim, tetic, kaj? Pusti ve regu. Se rajši malo s mojim kunšaftom pozabavi. Če je onaj tam ni pravi, sem ja fretno nazaj. Isusek, Isusek. Čemu je to spodobno? Nakaj ve moja čuča zgledi. Če se fletno ne zmekneš zote kompanije, Draž, i ti buš na kraju tak zgledal. Kdo je boš ti? Ja. Gospod? Ma, ili što ti, oštija? Bela čuča. A vi? Vi ste moju čuču pojeli? Opet ti treba još ovdje, jeli? Meni treba moja čuča. Ja, tak nije bilo u pogodbi. Ne razumijem te što hoćeš. Moju čuču hoćem. Kume, ali nisi dobija i kokoši novac. Dobro, šta ti još treba? Ajde. Čuča mi treba. Cela celcata kakva je i bila. Ljudi, moj šta mu je? Pa šta hoće ovi to? Pusti, Draša, gospona na miru. Su ti ni oni nikaj krivi. Sve je to cinober namestil. Po istini govoreći, je to bila njegova čuča. Njegova? Je, je, moja, moja. Nem ju vi bar dobro poznate. A gospe ti blaženi. To je ta? Je, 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 to je ta, kaj ste ju jutro zjahali. To. Gdje oni? Ste za cinobera pitali, jeli? E, ja odišem tu nekam. Ma morate fletno nazaj dojde. Šta ću sad? A meni ću vrnuti. Ko mi, dudek, to ti svojim tetecom vredi. Najuprostiju, gospod, ste za gazdu Grabarića predi pitali, ne? E, e. Ja čovjek morate došli doma. Ote vam puta do njegove hiže pokažem. A, hvala lipa. Martin. Čekaj. Koliko sam dužan? A nikaj, gospod, nikaj. Sad je vređeno. Adio i zdravi bili. Martin, čekaj. Potli, Drašek, potli. Tak. Lijepo. Sad je vređeno. I nikomu nikaj. A moja čuča? Za moju se čuču ne pita. Jeli? Pušite. Slobodno. Dobar den im želim. A, evo nam gazde Grabarića. Ja, niste potrefili, gospod. Franc Ožbolt, prosim lepo. Vseli cinober zvani. Drago mi je, drago mi je. Se malo navrnul do špranjice. Mega kumčeta, bomo rekli. Kak si kaj, Pucka? Hvala lijepa.
Otče, dozvolite. Sjednite si, kume. Zafalim, čerkice. Zafalim. A ja vam vište, bežim okoli po poslu. Trstinu tovarimo, znate. Stropnu trstinu? Je, baš tak. Stropna pletena trstika, tak vam se to službeno veli. Je to gospodo poznato, kanete? Pa, malo. V redu, pošteno. Eto, mi je znate, nekaj malo anjc a robe ostalo, pak velim da se i tega rešim. Da, razumem. A koliki vam lager? Ne bi vam to znal ovako dohka. Samo, znate, ja vam to sve prek kombinata delam. Da. A tako, šteta. Je šteta. A kaj se tu more? Zakon. Ste šteli morati nekaj reći? Ništa. Zapravo, znate, i ja kupujem stropnu trstiku. No, nažalost, vi to prodajete preko kombinata. A to meni ne odgovara. Marža, porez, računi. Tak je i kod nas. Vas ja razvem, gospod. Kaj ne? Čudno da još nema tog Grabalića. Buvre, došel. Dajte, si spita, Janu. Čerkice, daj donesi još jednu litricu i nekaj malo coj za pregristiti. Odmah ću ja servirati. To si zemite. Kak ste ono rekli, gospon? Koliko bi vi tega zaprav trebali? Autovani Martin. Janov Dalmatinca. Je čovjek za tebe pital, pak sam ga tvoji hiži poslao. Onda mi je flatno dimu iti. Daj mi Janu flašu kisele vode na brzinu. Prinace koje znaš za prto, popolne kupim, pak ti vrnem. Presvjetli? Se nemam časa muditi. Noće nisi najgerik, kak ti je cinobre pred nosom tvojega kunšafta, gepilonda, nikaj. Očem ti to. Kakovog kunšafta? Bor mi se jednega s debelim šartoflinom. Je presvetlika je da je, a za oput je hoš pod krdo stripa. Kaj klaprate? Martin, kaj je to bilo? Ne znam ti ja nikaj. Ja se vuto ne pačam. O kakvom je kunšaftu reče, dečki? Pak si rekel da mi klapramo. Dečki, najte se igrati. Lepo vas pitam, kaj je to bilo? Gdje je taj čovjek? Pri cinoberu? Kaj bi? Je njega Dudek nekam na sigurno zlifa. Dudek! Simoj! Kaj? Simoj, kad ti velim. A kaj bi šteli z menom? Simoj, mam buš videl. Mir, dečki. Su to njihovi računi. Gdje? Poveć, stoti bogi! Ma pustite me, oni za ja tu nikad kriv! Gdje, povedaj! Kume! Povedaj, gdje je stoti kriši! Kume, prokoj vam je! Ti se mekni, Greta, ti se najbu to nikad vtidoti! Ljudi! Poveć, ljudi! Poveć, kam si to pelal, stoti sveti gritavi? Da mi pri pranji! Gdje tebi? Da mi vidite, kaj ja to putim! Poveća! Ti boga buš, Dudeka, zagutno. Još samo jedan put se ti meni med noge spleti. Još samo jedan put. Bra, najte greha te. Ja te zgazim kaj gnjilu hrušku, si me razmel. Smiri se, Imra, već jem. No, pustite me. Emu nikaj nećem. Tvoj! Onom hrđavom tolvaju bom s vratom zakrenul. Isusik,
Isuse. Odi, Dudek. Svi spijemo jednog mišteca da dođeš malo k sebi. Odi. Ne bom ja tebi pokazal. Sunče te ti presvetlo, kak žohara te zbazim. Kdo? Presvetlji. A, tak, tak. Mu reči, nek potlje dojde. Ja sem vem u poslu. Dobar den im želim. Grabarić. Imbra Grabarić. Bez zamere, prosim. A, Grabariću, drago mi je. Izvolite, sjednite. Sem mel začuti da su gospoda tu, pak sem se tak malo navrnul. Špranja, kaj gospon pijaju? Donesi litricu na moj račun. Nema, nije potrebno. Vidite da ga imam. Nikaj, nikaj, samo ti špranjica lepo donesi. I čašu. Dakle, vi ste taj Grabarić. Je, ja sam taj. Ja. Francek. Kak si kaj, Francek? Kak zdravića služi? Dobro, ha? A, ide, ide. Tak, tak. A oči? Kak z oči stojiš? A se zajde za to, ne? Ne bi rekel, France. Kaj ne bi rekel, kaj? Znaš ti dobro, kaj. Pred nami ti se ni treba skrivati. Em to u tvojimi leti ni sramota, ke ne? Čuj, presvetli, ja tebe nikad ne razmem. Kakove su ti to pak fiškalije na pameti? A kaj se tu vedelaš? Em se to skriti ne da. Viš mi včera žiga z kombinata baš ovak veli. Jeci noberu su oči na nikaj. Su ga zgledići stam stavile. To je tebi žiga rekel. Gomazov žiga. Baš tak. Je s Trstinom nekaj ni bilo v redu. Znate... S kakovom Trstinom? Tvojom, Francek, tvojom. Ju nišće neće prevzeti. Moju Trstinu nište neće prevzeti, moju Trstinu. Baš tak, kak veliš, čudaj bofla je ga zmes. Kaj tu laži iznašaš, komu sem ja gda bofla podlečil, komu te pitam? Polevko, Francek, polevko. Ti se nisme ti mam razburjati, ja to samo prijateljska reč. Viš ti ja pomorem robu klaserati, če sam nisi u stanju. Kaj? Ti buš meni robu klaseral. Ti! Epzoti cvikari turnja ne vidiš, a kamli Trstinu. Bikonje. Ajmo lijepo da popijemo. Čemu da se svađate kad ja mogu preuzeti svu robu koju imate? I jedan i drugi. Kaj? Vi to ozbiljno mislite? Pa kad vam kažem, evo možemo odmah napraviti ugovor. To je reč. Pošteno. O načinu plaćanja sam se već s vama dogovorio. Je tako žbol? Je, je. Gotovo, Francik, ne? Predi isporuke. A se razme. Samo nekaj se ne zmislim da je o ceni bila reč. O tome ćemo na licu mjesta, kad vidimo robu. U redu. Gilta. Tako. Prosim, najizvoliju. Samo naprijed. Ne budete vidli kaj je Trstina, ali Trstina. Prosim. Pogledajte, takve robice kakvu prijatelj Francek i ja pletemo nega na daljko i široko. A di si ti imbra dove, a? Em te kunštav od negda čeka. Kakov kunštav? Veli da ti je pismo poslao. Zdravi bili, šor Grabarić. Bog daj, ste vi takaj za Trstinu? E, e. Kaj smo veći neći, Francek? Je, yeah. A nikaj. Idemo na licitažu, pa kdo da više? Tak je, pošteno, idemo na licitažu. Licitaža! Stropna Trstina!
Prva klas, 2 metra na 10, cena 3 stare jezere. Kdo da više? Tri hiljade sto. 3 i 100. Kdo da više? A vi? Koliko vi dajete? No? Ništa. Ja ništa ne dajem. Kako to mislite? A kaj to znači da na jedan put niš ne dajete? Ja ne dajem ništa. Ali znam jedno koji će dati. Kdo je pak to ve? To je općinski sud za prekršaj. Ostalom drugovi dozvolite da se predstavim. Ja sam novi tržni inspektor. Sunče se mu presvetlo. Daj, draž, se malo poberi te lonce tu skup. Se samo durio na stolu. Nikaj ne bom pobral. Nikaj. Nek se vidi. Vuka je mene moj tetec i ti. I još ti zbog radi njega skoro glavu zgubila. On me te malo falilo. Nek sem proklet ako mu to zabim. Nek sem proklet. Tak je, Dudek, tak. To je prava reč. Reku ja njemu pokazam. Ne! On me ne zgubila. Isuse, Isuse, a kaj mi bu verejica rekla? Te prosim, regica, naj se srditi kaj je tak zišlo. Sem ja štel samo dobro. Mali, na, na. Na, mali, na. Samo ti, mali ječ. Ti se bar imaš čemu veseliti. A ja? Čemu nek se ja veselim?